Dobar dan i dobrodošli. Dobrodošli u još jedno novo druženje. Dobrodošli na moj YouTube kanal Ljubav može. Ovaj video posvećujemo fantastičnoj ženi Mileni Jesenskoj i u ovom videu ćemo nastaviti priču iz prethodnog mog drugog videa u kojem smo se upoznali o pojedinostima biografije Milene Jesenske, a za današnje druženje odabrala sam jedan poseban esej iz njene knjige o kojoj smo pričali prošle nedelje, Put do jednostavnosti. Ovaj esej se zove Đavo u kaminu. I verujte mi da je bilo vrlo teško odabrati jedan esej o kojem ćemo danas pričati, zato što je svaki poseban, svaki u sebi sadrži nešto, barem jednu rečenicu o kojoj možemo da razgovaramo i da diskutujemo. I evo, pre nego što počnem sa analizom ovog eseja, ja vas molim da sve ove analize shvatite kao poziv na razmišljanje. To sam rekla i u prvom i drugom videu, da otvaramo neke teme koje su zanimljive. Naravno, očekujem vaše mišljenje, očekujem tu vašu povratnu reakciju, ali o tome ćemo i na kraju videa. Naravno, dugujem veliku zahvalnost svima vama, ali to ću ostaviti za kraj. Đavo u kaminu je esej koji je posvećen tematici braka i bračnog odnosa. Zašto mi se ovaj video dopao? Pa dopao mi se pre svega zato što u poslednje vreme, odnosno u poslednjih možda nekih 10 godina, sve više mladih se okreću nekom tom samačkom životu, odvojenom životu, dosta odustajemo od, pre svega i od sebe, a kamoli i od naših partnera, ili ni ne uđemo u neki odnos, a već smo odustali. Imam nekak utisak kao da na taj način odustajemo od sebe. I Milena u ovom eseju i prvu rečenicu započinje ovog eseja kaže: zašto su moderni brakovi nesrećni? Pazite, ona 1926. se pita, razgovara o modernim brakovima, ali ništa se nije promijenilo evo do sada, pa zbog toga sam želela o tome da diskutujemo. Ona čak postavlja pitanje zašto bi oni trebali da budu i srećni. A danas, kada razgovarate sa nekim ko je godinu, dve dana u braku, on prvo što kaže: ja nisam srećan. I retko da ćete naći osobu koja je zadovoljna. I Milena o tome ovdje i priča. Kaže, zašto nam je nametnut taj osjećaj sreće? Ona sreću naziva ukrašenom laži. I ja se sa njom apsolutno slažem. Mislim da jedan takav, da kažemo, platformu braka ne trebamo uopšte da posmatramo ili da je poredimo sa onima što nam je nametnulo ovo naše moderno vreme, a to je taj osjećaj sreće i stalno samo preispitivanje da li sam srećan, da li sam zadovoljan. Pa pobogu, naravno da nisam zadovoljan kada živim sam i kada se zatvorim između četiri zida i mislim da su se svi urotili protiv mene i da je ovaj, kako danas kažu, modern svet čudan i da ja nisam rođena za ovo vreme. I kako Milena kaže, pa da li nam je pored tog jedne tako ozbiljne i odgovorne stvari kao što je brak potrebno još jedno dodatno ukrašavanje, a to je da li će mi on ili ona doneti sreću. I zato me je fascinirala, zato što kaže ovdje: ljudi se venčavaju iako se još uvijek nisu jedno za drugo pozitivno odlučili. Ili bolje rečeno, iako još uvijek nisu odlučili da se odreknu svih drugih ljudi. Upoznati čovjeka je fantastično teška stvar. Svako venčanje znači u sebi skriva 1000 rizika, razočarenja i sve mogućnosti unutrašnjih nasukavanja, protiv kojih postoji samo jedno oružje, uzeti te rizike unapred na sebe. I to je ono što mi se dopalo, a što danas mladi, pa i neka moja generacija, mi sve očekujemo od drugih da nas usreće. Ili venčavamo se da bi me on usrećio ili da bi mi on ili ona nešto doneo. A ona kaže ovdje u ovom eseju da je brak, da braku treba da prije nego što se venčamo pristupimo sa takvom odgovornošću i da na neki način da je uloga braka da se podnese suština partnera. Jer
ni taj partner nije idealan, pa nisam ni ja. I o tome piše Milena. Da, u tom nekom nalaženju zajedničkog puta možemo nas dvoje kao jedinke da opstanemo. I ja unapred preuzimam rizik da ono što želim da mi ti doneseš u braku, da ću ja to sama sebi dati, odnosno nama, to jest našem odnosu. I zato mi se jako, jako dopalo i izuzetno mi se sviđa kada pominje kako dvoje ljudi trebaju pre svega da budu prijatelji i da je dom zajednica dva prijatelja i to je ono što mi se jako sviđa jer danas ako vas momak ne poljubi na prvom sastanku od toga neće biti ništa. Pa ne, ja baš volim odnose koji se grade, gde je baza prijateljstvo. Jer kako mogu da živim sa nekim ako ga prvo nisam spoznala i upoznala? Zato i Milena kaže, upoznati čoveka je izuzetno teška stvar. Mi nekad ne poznamo sebe, a kamoli drugu osobu. Kaže, ljudi žive zajedno da bi imali prijatelja, da bi u usamljenosti sveta imali nekoga ko bi potvrdio opravdanost njihovog postojanja sa svim greškama i nedostacima. Znači, i ja imam greške i nedostatke isto kao i on ili ona. Jer šta je prijateljstvo nego podrška nesigurnom ja? U tome se krije suština ovog njenog eseja. Zato kaže đavo u kaminu, kamen vezujemo za dom, a đavo to je taj uvek neki osjećaj nezadovoljstva koje tinja u svima nama. Pa kaže, stvarno mislite da dom ima druge zadatke nego da zaštićuje, zaštićuje i zaštićuje? Čuva čoveka pred svetom i pre svega pred unutrašnjim ogledalom. Najveće obećanje koje žena može dati čoveku i čovek ženi jeste ta duboka rečenica koja se govori deci sa osmehom, ne dam te. Zar to nije više od voleću te do smrti i bit ću ti veran zauvek, ne dam te. U tome je sve. Pristojnost čoveka prema čoveku, dom, vernost, pripadanje, odlučnost, prijateljstvo. Kako su ogromna takva obećanja prema mizernoj sreći. I onda, pred kraj se je kaže, zašto ne obećavaju da između sebe ostavljaju slobodu ćutanja, slobodu samoće i slobodu prostora? Zašto ne obećavaju sve te teške, male stvari koje mogu da ispune, a koje se nikada ne ispunjavaju, umesto što obećavaju stvari tako sporedne kao što je sreća? Fantastično. Milena je zapravo u ovom svom eseju pokušala da pokaže koliko brak treba da bude postavljen na jednoj mnogo temeljnijoj i instinktskijoj stvari nego što je potraga za srećom u životu. Ali kada vidite da kada se okrenete iza sebe, možda da sam sa tim partnerom imala sreću, ali sam uvek tražila nešto više. Znači, to je ono kada kažemo, ej, da mi je ova pamet. Kažemo za mnoge stvari, ne samo za brak. Znači, Milena ovde priča o braku, ali mi možemo ove njene rečenice primenimo na bilo koji segment našega života. I na kraju završava esej, postoje dve mogućnosti za život. Ili ispunjavati svoju sudbinu, odlučiti i stati sa ostalima, prepoznati sudbinu i ispuniti je olakšicama i teškoćama prema sreći i prema nesreći. Hrabro, časno, bez pogađanja, pokorno i velikodušno. Ili tražiti svoju sudbinu, ali traženjem ne samo gubiš snagu, vreme, iluzije, instinkt, traženjem gubiš i sopstvenu vrednost. Stalno si siromašniji. Ono što dolazi uvek je gore od onoga što je bilo. I konačno, za traženje je potrebna vera, a za veru više snage nego za život. E, to je ono što ja želim i da ovaj moj kanal ima tu notu vere i tu dozu sreće. I kada ja kažem ljubav može, ljubav, ja zaista mislim da ljubav može, da ta reč ljubav u sebi sjedinjuje i veru, i život, i što Milena kaže dom. Taj osjećaj doma, ja mislim da je predivan i osjećaj prijateljstva, a to ne možemo imati sa strašću. Znači, mi brkamo strast i ljubav i tu neku posvećenost partneru. Ja smatram isto kao i Milena da su se tu nekako stvari preklopile i da se
čak ne mogu ni porediti. Ja bih najsrećnija bila kada bih imala prijatelje za ceo život, da mi partner pre svega bude prijatelj, da se naš odnos gradi na toj osnovi prijateljstva. I evo, još jedna mala tajna, evo, ja ne volim da pričam o privatnom životu, ali ja nisam u braku i nisam udata i zato kažem, nisam slučajno odabrala ovaj esej. Odabrala sam ga i kao što sam rekla i u prvom videu, ja i kroz ovo sama sa vama rastem i sebi da pomognem i svima vama, evo, možda i za one žene i devojke koje su u braku, da je ovaj mileni put, put ka jednostavnosti, put svih nas. Moja ideja je da zaista pokušamo da olakšamo ove naše dane na ovom modernom i divnom vremenu i da pokušamo nekako da shvatimo da su upravo te najjednostavnije stvari i najlepše i da su nam možda i pred očima, a mi ih nekad i ne vidimo ili ne želimo da ih vidimo, jer to Bože tragamo za ne znam kakvom srećom. A sigurna sam da kada biste pitali sve one žene koje su možda bile u nekim lepim brakovima ili su i dalje, kada biste pitali šta je sreća, možda ni ne bi znale da kažu šta je za njih sreća. Tako da pojednostavite život. To je poruka i ne dozvolimo da ovaj mileni naslov đavo u kaminu se ostvari, jer on tu uvek nekako vreba i uvek nas nekako zbunjuje. Eto, sve nas, pa nekad i mene. Za kraj, zahvalila bih se nekim ljudima. Ja sad nemam ovde spisak koji sam pravila i dodavala sva vaša imena, ali pošto ste mi pisali u toliko velikom broju, ja ne mogu da završim ovaj video, a da to ne pomenem. Pre svega, hvala Vesni Popov. Ja se nadam da nisam pogrešila prezime. Vesna, hvala vam, evo, od srca i oduševili ste me, evo, ne znam koju drugu reč da kažem. Fantastična jedna žena. Hvala vam, hvala od srca što podržavate, što pratite i što to prenosite drugima. Hvala Andreju Jankov iz Makedonije. Znači, jedna divna, divna duša. Srce je jedno rasplakao me prije koji dan u Novom Sadu. Imala sam posla i eto, tako da rasplakao me Andrej, zatim mnogo, mnogo vaših dobijam poruka, što iz mog rodnog grada, što iz Novog Sada, pa iz Beograda. Hvala svima od srca, evo ovaj put nek ovaj pozdrav ode Vesni Andriju, ali sigurno ima tu još nekoga koga sam zaboravila, čije sam poruke primila. Hvala vam i evo, Vesna je rekla da je ovaj video i zapravo, odnosno moj YouTube kanal osvetljava ovu našu realnost. Hvala vam od srca, ja samo želim da eto, budemo nekako zajedno na putu, da jedan drugima pomažemo i to je cilj ovoga moga rada i meni ovo isto pomaže u toku dana da se posvetim nečemu i da radim ono što volim pored posla koji radim. Drugi video će takođe biti zanimljiv, njega snimam sutra, danas je subota i evo, završit ću sa Milenom i zaista, put ka jednostavnosti je put svih nas, on je i najteži put i ovim bih završila i ovaj video, želim svima nama od srca da ga savladamo na najlakši mogući način, zajedno, da budemo puni ljubavi i da jednog dana se prigrlimo i kažemo jedno drugom da ljubav zaista može. Hvala vam mnogo, uživajte u ovom predivnom sunčanom vikendu. Ljubim vas i očekujem vaše komentare, naravno, i predloge za sledeći video. Koje pisce želite, pišite slobodno, predlažite. Ja svaku vašu poruku pročitam i na svaku odgovorim. Hvala vam mnogo i želim vam prijatan dan. Doviđenja.